Jovana, dobro jutro tebi, pozdrav svima u studiju i svim našim dragim gledalcima i za početak moram da ti kažem, neobično mi je što ti želim ovako i radnim jutrom dobro jutro, ali zaista mi je drago što ćemo se od sada družiti petkom, jer taman se zagrevamo za vikend, dakle ovo je negde i logičan sled događaja da se družimo i petkom u novom jutru, a zbog čega smo mi na Zvezdari? Kao što si rekla, kiša pada, hladno jutro u Beogradu i mi smo došli na Zvezdaru zato što ovde, dakle na uglu ulice Majke Angeline i Kosti Trivkovića, počinju radovi na nastavku gasifikacije Zvezdare. Jedan jako važan projekat, ne samo za Zvezdaru, već i za grad Beograd. Sa nama ispred opštine Zvezdara, Goran Filipović. Gorane, dobro jutro. Kako izgleda proces gasifikacije? Evo, ovde smo na Zelenom brdu, nastavlja se gasifikacija. Koliko će trajati sve, odnosno kada će cela Zvezdara biti mirna što se tiče zime? Dobro jutro. Dobro jutro svima. Pa evo, mi smo na dan opštine 16. oktobra počeli prve radove na Severnom bulevaru i do današnjeg dana smo negde sa ovim našim vrednim radnicima koji rade po ovakvom vremenu negde uradili oko 14% ukupne mreže gasifikacije, a predviđeno je da se uradi negde oko 134 km. Ovim tempom se računa da ćemo negde već sredinom avgusta imati gotove radove ako nas vreme posluži i da ćemo već za koliko sledeću grejnu sezonu imati kompletnu gasifikaciju na celoj teritoriji gradske opštine Zvezdara i nadamo se da će svi građani Zvezdare biti pokriveni gasom, da će se grejati na gas za sledeću grejnu sezonu. Dakle, od naredne grejne sezone definitivno za Zvezdarce nema zime. Apsolutno, gradska opština Zvezdara se potrudila da onaj deo gde je toplovod biće na toplovodu, a onaj drugi deo od Zvezdare će biti pokriven gasovodom, tako da ćemo od sledeće grejne sezone čitavu opštinu Zvezdaru imati pokrivenu sa ekološkim gorivom. Posle Zelenog brda, gde se dalje nastavljaju radovi? Posle Zelenog brda počinjemo u ponedeljak Mali Mokri Lug i tu imamo najveći broj prijavljenih građana. Građani se mogu prijaviti koliko naredne dve nedelje. Opštinski uslužni centar u bulevaru Kralja Aleksandra 532. Gore nam radi ekipa, vredno radi ekipa koja sklapa ugovore i predugovore sa građanima. Imamo negde do sada oko 3000 predugovora. To sam teo da pitam, kako je interesovanje građana? Ma, interesovanje je izuzetno. Imamo i građane koji ne veruju, ali kad počne, kad dođu vide mašine, svi trče i dolaze, tako da je gužva svakodnevna i nadamo se da ćemo preći cifru od 5000 domaćinstva na gradskoj opštini Zvezdara. Hvala vam, Gorane. Nadamo se da ćete svakako uspeti u tome i da će svi Zvezdarci zaista od sledeće grejne sezone biti onako rasterećeni, baš što se grejanja tiče. Eko gorivo, eko grejanje, dakle ne zagađuje se životna sredina. Budimir sa nama, glavni izvođač radova. Dobro jutro i komšijama. Budimire, ni kiša vama i kolegama ne smeta za radove? Rokovi su veoma kratki, moramo da radimo i po kiši. I koliko vas ima, čujem neke moderne mašine, ne kopa se mnogo. Na opštini Zvezdara mi trenutno radimo sa 10 ekipa, uradili smo do sad skoro 15% predviđene trase. Nadamo se da ćemo u roku do početka iduće grejne sezone da završimo ovo što smo ugovorili za početak.